Iskusno toko je glasanje za najpravednije osobe u zadruzi u vredeljni vođa Sandra Rešić dala je reč Marijani Zonjić. Za mene tri osobe su osobe koje su objektivne bez obzira u kakvom su odnosu. Na prvo mesto ću da stavim Karića, Lebi Mića, Miki i Marko Đedović su neki koji komentarišu, ne komentarišu njih, rekla je on.